Jabuke koje se kuvaju zajedno sa crnom zovom. Znači, rekli smo, crna zova mora se skuva da bi bila jestiva. I poslije ćemo tu dodati kupine. Šta spremamo? Spremamo, da kažem, jednu vrstu šumskog džema s kojim ćemo se zasladiti. Znači, treba sve to dobro da se iskuva i ove jabuke budu mekane, ona će dati tu gustinu, a kupine će dati tu slatkoću, pošto imamo nešto malo šećera koje mislim da nećemo čak ni upotrebljavati. To će lepo malo se namaže na hleb, malo ovako na kašicu da se jede kao slatko i to je to. Znači, crna zova koja izgleda ovako, znači grozd, dnevno možete pojesti jedan u sirovom stanju, a kada skuvate možete konzumirati, kaže, neograničeno, tako. Znači, skuvano je jestivo u većoj količini, u sirovom stanju, presnom, samo ovako jedan grozd maksimum. Levi mahni ljudima. To je inače naš drugar Levi koji odlično poznaje biljke, bolje čak od mene. Ima li? Ovo je Niđa, koji zna čvorove. Bolje te. Evo tu sad lagano krčka. Znači, da treba voda totalno da ispari, jasno jedna lepa gusta masa. Znači, divlje jabuke, crna zova i divlja kupina. Kad to budemo sredili, skuvali, sledi konzumacija, ali kako vreme prolazi, da će konzumacija biti po noći i po mraku, tamo za večeru. Evo ga, proizvod kuvanja, domaći šumski pekmez od crne zove, kupine i divlje jabuke. Niđa, druže, da može progovori. Ako se potrujemo, samo da kažem svima, mama, tata, seko, sve vas volim.